Strateški nam je jako važno da imamo predvidljivost u poljoprivrednoj proizvodnji, što ćemo postići i ovim zakonom o podsticajima, rekao je ministar poljoprivrede na skupu u Beogradu. Zakonom o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju treba da se stvori stabilna, dugoročna i predvidiva poljoprivredna politika koja se neće menjati dva puta godišnje. Danas na sednici vlade u 13 časova biće produžena uredba o kupovini dizel goriva za još 15 dana. To je bio zahtev dosta organizacija, tako da mislim da i ovog puta Ministarstvo poljoprivrede u skladu sa svojim mogućnostima izlazi u susret poljoprivrednim proizvođačima. U planu je da se omoguće srednjoročne i dugoročne investicije, unapredi konkurentnost i uvede jedinstvena evidencija o podsticajima uz bolje planiranje budžetskih sredstava i viši nivo usaglašenosti sa propisima Evropske unije. Na ovaj način će se uvesti minimalni garantovani iznos podsticaja i njihovo povećanje u skladu sa povećanjem agrarnog budžeta. Želimo da bude predvidiva i stabilna agrarna politika. Želimo da planiramo i mi i oni koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom, oni svoje aktivnosti poslovne, a mi da možemo bolje da planiramo naš budžet i njegovu podelu. Jer vi znate kad nemate nultu tačku planiranja, vi otprilike stavljate iznose budžeta i često ti iznosi kad se ne potroše budu vraćeni u budžet, će šteta, pogotovo u okolnostima kad novac preko potreban svaki dinar našoj poljoprivredi. Na diskusiji su se mogle čuti mnoge primjedbe i sugestije koje će doprineti da se na najbolji način upotpuni zakon o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju. Cilj je da do 2014. godine agrarni budžet stigne do nivoa od najmanje 5% republičkog budžeta. U javnoj raspravi učestvovali su predstavnici organizacija, poslovnih udruženja, privrednih subjekata, stručne javnosti, međunarodne organizacije, ali i sva druga zainteresovana lica.